E, vi sad već vrlo dobro znate da mi u ovoj emisiji, pogotovo i svake nedelje, trudimo se da na neki način promovišemo zdrav način života. Da, bilo da je putem, ali tako, ishrane, fizičke aktivnosti, zdravog stila života, tako će biti i ovoga puta. Meni se u vikendici pridružila fitness instruktorka. Znamo da i danas ima puno, međutim, ja provereno zovu znam da dobro radi svoj posao. U osnovu vidjet ćete i po njoj samoj. Mina Damjanov, moja gošća. Mina, dobrodošla u vikendicu. Ja moram da kažem prvo odmah gledacima da nisi prvi put u vikendici. Prisjetili smo se nas dve da bila je pre nekih 12-13 godina, koliko smo rekli, kada si u muzičkoj školi bila uspešna pijanistkinja. Ne kažemo da i dalje nisi uspešna pijanistkinja, ali prosto život je sada tako odveo na neku drugu putanju. Iz toga mi je prirodno da te odmah na početku pitam, otkud ti sad u sferi, u svetu zapravo fitnessa? Pa nekako je sve krenulo spontano. Ja sam ozbiljno krenula da treniram pre 3 godine otprilike i tada, mislim, kao i svaki početak, iskreno nisam znala da ću da dođem do ovdje, da ću danas da radim kao trener. I sve to tako krenulo spontano i onda sam se jedan trenutak jednostavno pronašla i shvatila da je to ono što volim i eto, sad svaki dan radim kao trener i zaista uživam u tom. E sad, složit ćeš se i ti da dosta se i u medijima i u javnosti promoviš zdravi stilovi života, ali opet s druge strane čini mi se kao da nikad dovoljno toga nije i nikad dovoljno i vas i personalnih fitness trenera da ljudima zaista se polako ali sigurno ta svest otvara prosto ka zdravom načinu života i treniranju. Da, svakako. Mislim, to je jedna od bitnijih stvari u životu, da svaka osoba ima tu fizičku aktivnost, da vodi račun o sebi, ishrana, san, to su sve te neke stvari koje su jako bitne. I sad, mislim, iskreno malo je teško da dopremo do nekog i da mi to njemu sve lepo objasnimo. To tako zvuči sve lako i jednostavno, ali zapravo nije i zaista se treba truditi i stvoriti tu naviku kako bi neko zaista vodio taj zdrav život. E sad ja znam koji je iz iskustva najteži korak je taj uopšte da prvo dođeš, rešiš da treniraš ili da. Pa to me zanima koliko često klijenti se zaista zadrže i nastave da treniraju ili to bude samo neka početnička volja, interesovanje? Pa u principu sve zavisi u kom su onom trenutnom stanju. Znači, jako je bitno da oni prvo znaju svoj cilj, dakle šta žele da ostvare. Ako oni, na primjer, žele da smršaju, to je neki proces koji je malo duži i jednostavno mi ne možemo ni da ostvarimo neki rezultat za mjesec dana. Zato je dakle potrebno par mjeseci minimum kako bi mi bar neki rezultat ostvarili, ali generalno ja se zaista trudim svakom svom klijentu da objasnim da je neophodan i trud i rad kako bi došli do nekog rezultata. Tako da uglavnom se zadrže, mada ajde, dešava se i da ono nekad stvarno neko posustane, ali stvarno se trudim da svakom objasnim da je vrijeme potrebno da bi došlo do nekog cilja. Apsolutno, sad kad si pomenula i tu prekomjernu, da kažemo, težinu, da li zaista svako može da dođe da trenira i koji ima po 20, 30, da ne kažem 40 kilograma viška ili ipak možda prvo da se skinu kilo pa da se trenira, ili ima to uopšte pravilo? Pa u svakom slučaju je, to jest bilo bi poželjno da osoba svakako vodi računa i o ishrani, a zatim i o treningu. Mislim, najbolje kombinacija bi bila, mada baš često vidim da uglavnom neko ide u teretanu, ne vodi računa o ishrani ili bude i obrnuta situacija, ali kako bi zaista došli do tog ono cilja koji su zacrtali sebi, mislim da je zaista neophodno da... Upravo to, da budu u uskoj koleraciji ishrana i treninzi. Ti se baviš i treninzima i ishranom kada smo upravo kod toga. Šta ti je nekako onako draže, bliže, bliskije? Pa iskreno volim da radim oba, ali trening je nekako moje strasti zaista, ono svaki dan se budim i znam da ću da odem u teretanu i da ću da radim sa svojim klijentima, kao što znaš. Tako da eto, mislim u principu radim i planove ishrane i treninga, zato što to jednostavno ne ide jedno bez drugog i samo vodim računa o ishrani i treningu, tako da eto. E sad, ne bi da se ljudi možda i uplaše koji još uvek ne treniraju, a možda žele, da ne misle sad to da je to jako strašno, da ne misle ako nešto izgreše sa ishranom, da sad treba da odustanu, posustanu, više ne moraju ni na trening. Ajde malo da ih ohrabrimo da sve to za ljude, da se i tebi desi da posustaneš i zgrešiš. Evo i mi, ono, treneri, neka nam se desi, naravno, evo ja juče, eto, prva sam pojela neku glupost koja nije bila u planu, tako da eto, sve je to normalno. A što se tiče teretane, u svakom slučaju svako od nas ima taj neki početak i ljudi su ono uglavnom, ono, ja sad ću da odem u teretanu, nikad nisam trenirao, ja šta će ovaj oni da me gleda, ja ništa ne znam, sve je to normalno i sve je to za ljude. U onom krajnjem slučaju dođete u teretanu, tu će biti neki trener koji će navodno pomoći i ono, bit ću da vam objasni par stvari koje su neophodne.
ili možete, prije nego što ćete u teretanu, da malo nešto pogledate kako se šta radi, čisto ono da znate otprilike kako šta, ali zaista nije ništa strašno i ta stvar, ono, ako nekad presvačite neki trening, ako nekad pojedete neku glupost, nije smak svijeta. Znači, ne znači treba da odustanete. Apsolutno, sutra ćete nastaviti kako ste pre toga funkcionisali i to je to. Jesi li za cheat meal ili za cheat day? To je velika razlika kad jedan, je li tako, obrok zgrešim ili možemo cijel taj dan da grešim? Pa, ajde, ja sam više za cheat meal, iskreno, da. To sad pred kamerama. Da, postavljamo na zve. Svakako normalno, mi smo svi ljudi, svi imamo dušu i sve je normalno da se desi. Pa naravno, ako odete na neko slavlje, mislim, neće sad vi sedeti, mislim, ja sam bar za balans. Ima oni trenera koji su u fazonu kao, ne, ništa, kao iskreno, sve striktno, ali zaista to nije nešto što je dugoročno. Vi morate sebi namisliti, to joj govorim, znači morate namisliti sebi plan koji je održiv na duže staze, kako bi vi imali taj dugoročan rezultat. Jer vi ako namislite neku rigoroznu ishranu, vi ćete to da, eto, funkcionišete mjesec dana i to će biti to. Vama će se vratiti sve te kile koje su do tada izgubili, to je taj čuvani jojetik. Mislim da negdje to treba da postane tako stil života zapravo i način ishrane. Da, taj lifestyle, bukvalno. Ja to uvijek svima govorim. Znači, nemojte na trening i ishranu gledati kao neku obavezu ili nešto što vi sad morate. Gledajte to na nešto što će vam pomoći da se bolje osjećate, da smršate ili ugojite se, sve zavisi koji vam je cilj. Čekaj, neko želi da se ugoji? Ja pravo. Da, ja sam... Ti si izuzetak. Da, mislim, ja sam krenula da treniram pre 3 godine. Osmita sam imala 47 kila, sad imam 55, što za moju visinu 47 je bilo jako, jako malo, jako sam bila mršava i nažalost dobijanje kilograma je mnogo duži proces, mislim, tih zdravih kilograma mišića, naravno masti. Jer trebaju se dobiti, da, što kažeš, te zdrave mišiće. Da, apsolutno, da. A to se dobije zdravom ishranom, pretpostavljam. Znači, ishrana je tu neophodna. Mislim, tu nema govora, bukvalno. Mora se, ako trenirate jako, morate tako isto zdravo da se hranite i da nahranite taj mišić koji ste... Pretpostavljam da onda moraš u nekim momentima da jedeš i kad nisi gladan, ja? Da. Da, mislim, meni u početku bilo jako teško da ja sebe nateram da jedem. To je bilo ono, bukvalno jedi na silu, pošto zaista ja pre nisam bila neki ljubitelj hrane i meni je jednostavno bilo teško da jedem. Ono, nešto, nije mi to ono nikad taj ukus hrane, nešto, ono, kao, ajde, sad želim zašto mi je... Jel' vi mislite da je ona Marsovac, jel' pa ja, da, ali dobro. Da, svi oko sam... Svi sad verovatno slušaju i ne veruju. Da, ali sad, ono, skroz druga priča. Mislim, namislila sam da im bude dobar metabolizam i vi kad trenirate mnogo jače, jednostavno, čak i možete sebi više da priuštite, da pojedete ponekad čak neku glupost, koja se naravno neće odrasiti da vam, jer je to jedan obrok od tih ostalih. Ako imate recimo 5 obroka, taj jedan nezdrav obrok vam ništa neće pohvaliti. A koliko je opet teško za svakog pojedinca pripremiti plan ishrane? Pretpostavljam da tu zavisi i od toga šta želi da postigne, pa onda šta, jer uzimaš obzir šta ljudi vole da jedu? Apsolutno da. Ja uvek pre nego što sklopim neko plan ishrane, ja njima pošaljam upitnik, oni meni njega popune, stvarno detaljan upitnik. Ja uvek moram da znam što oni vole, ne vole da jedu, njihovo zdravstveno stanje, od toga da moram da znam i njihov posao, čim se bave, kako bih ja znala kad njima mogu da dam neki obrok, pošto ima ljudi koji rade 2-3 smene i ne mogu ja svaki dan njima da namistim isti raspored obroka. Tako da je sve to jako, jako bitno. I koji ti je negdje najbolji rezultat koji si postigla kod klijenta? Pa imam jednu devojku koja mi je smršala 15 kilo do sad, tako da za nju sam ona najponosnija. E, pa divno. E sada, ono što je aktuelno uvek, ali čini mi se naročito postalo od doba korone, odnosno i od proletos, kad nam se korona sve posjetila i vezala za naše domove, jeste online program treniranja. Da, apsolutno. E sad, to je nešto na čemu i ti radiš i što će uskoro, ali tako, i da zaživi. I zove se, ja moram da kažem, Booty Boost, jako dobro se zove. Da, to je jedan program na koji sam, jako sam uzbudljena što će to uskoro da se pusti. To je program koji sadrži vežbe koje se rade 8 nedelja. Program sadrži video i detaljno objašnjenje o svakoj vežbi, broj ponavljanja, serije, sve što treba. I također sam ubacila neke one moje savete koje će sigurno značiti devojkama, vezano za ishranu, suplementaciju, hidrataciju, san, odmor, tako da mislim da će to biti super. Čekaj, ćeš ti za tih 8 nedelja pratiti šta one rade, kako rade? Vjerojatno će biti jedna Facebook grupa u kojoj ćemo, eto, mi tako međusobno komunicirati, tako da
biće čak isključivo za devojke. Pa jeste, booty boot isključivo za devojke. Pa mislim, može neki momak sigurno da trenira, mada nisam sigurno da mu je to baš glavni cilj. Ali... Kad će biti prijave? Su već u... Prijave će biti za 2 nedelje od prilike, tako da imam još par stvari koje treba da se reše, ali to sve privodim kraju i tako. Pretpostavljam, oni koji te prate na društvenim mrežama i na Instagramu, bit će jel, tako, u toku kada će, da, kada će to moći da učine. Sad kad smo baš spomenuli devojke, jesu one te koje su ti češće klijenti i da li one više, ne ide tvoj utisak, možda vode računa o svom fizičkom izgledu? Pa ja iskreno radim samo sa devojkama jer nekako devojka kad trenera je tačno nekako znam kako njoj šta da pogodim, na primjer gluteus. Mislim, uvek je devojka ta koja zna kako šta već na svom telu, tako da ne znam, mislim baš imam puno devojka koje zaista vole da se zategnu i da rade na svojim oblinama, tako da obožavam. Eto, pomenula si i gluteus, da li to negde generalno sada, čini mi se, ne sada, već nekog par godina, trend prosto da žena ima obline. Jest, jer do pre, recimo, 10 godina, čini mi se da je više bio u trendu, ona ima nekinski tip. Jeste, da, a sada su obline negde glavni adut. Da, jeste. I mislim, oko toga ima dosta posla, zaista, ali... Nije lako imati obline, jeste. Koliko su te obline, toliko je inače i zdravo da imate jak gluteus, tako da to nije samo zbog fizičkog izgleda. Mislim, ja uvek kad trener s devojkama, devojke su nekad mi dođe ono fazon, hoću gluteus, ali okej, to nije samo to. Mislim, ja uvek kad radim sa klijentima, uvek radim i gornji deo tela, nekad i cijelo telo, mislim, to uopšte nije ono samo taj deo, ali naravno da devojke vole da imaju. A da li nekad imaju te nerealne želje i očekivanje, ili ti bude takvih zahteva? Uglavnom, ljudi, kad dođu, onda prvo pitanje, a kad ja mogu da vidim rezultate? Oni bi odmah, ako može za nedelju dana. Da, ali mislim, to ne ide tako. Uvek je potrebno neko vreme, jer je to malo duži proces, mislim, mi moramo prvo da stvorimo tu naviku da ona trenira, pa da se zdravo hrani, pa onda polako postupimo. Mislim, na početku, ako, na primjer, gojazna osoba, brže ćemo doći do rezultata jer se tijelo adaptira na vežbe i to ide dosta brže. Ali kasnije, da bismo mi došli do tog završnog cilja, to je možda malo neki duži proces, ali sve je moguće, naravno, i samo treba biti uporan i da želite to nešto, imate svoj cilj i eto, to je to. Pa sjajno. Sad, s obzirom da kreći taj online program, radiš i personalne treninge u teretani Wonder Gym, šta je po tebi, onako, da budeš iskren, sad nekako bolje, ipak da li je bolje taj jedan na jedan kontakt, live kontakt, ili može da se odradi dobar posao i online? Apsolutno oba podržavam i apsolutno može da se odradi online, isto tako dobar rezultat, mada opet personalni trening je personalni trening. Mislim, uvek je bolje da ja vidim klijenta, da vidim gde su mu greške, da ja vidim na čemu više treba. Ako ste kao ja, tipa treba da vas bičuje neko, onda mora to da bude neko uživo. Dobro, ti trudiš se, ne bi tako. Da, tako da u suštini sigurno da je bolje da je tu personalni trener, ali ukoliko, mislim, 21. vek je to sve na kraju će ide samo prijeći. Online. Apsolutno, da. Tako da, jedno i drugo je super, samo, eto, personalni trening je ipak... A šta ti znači, pošto videla da držiš i polupersonalni? Polupersonalni trenizi su, kad mi dođe grupa devojaka, do njih 3. Da, tako da, i to je isto super, znači isto mnogo bolje nego neki grupni trening, naravno, jer sam mnogo više posvećena vama i mogu da vidim svaki cilj, gde ćemo, šta ćemo da radimo, tako da, isto super opcija. E, pa sjajno. Da li se slažeš sa mnom da je... Negde ovaj period godine, jesen, je baš idealno vreme da počnete da pravite figuru za sledeću godinu. Absolutno, da. Obično žene se jave, znam to već i ja iz iskustva, negde na proleće ili maja, juna meseca idu na more, mislim, mada ćemo ići na more, jel, svi sledeće godine. Mislim, svi su onda u fazonu kao, ja bih da krenem da treniram, sad će leto, pa dobro, možete da kreneš da treniraš, ali ja tebe ne mogu da trenim za mesec dana. Mislim, to je jednostavno tako i ljudi moraju da shvate da je to, mislim, će da nešto njih da plašim, tako nešto, ali zaista... Potrebno je vreme. Potrebno je vreme, da. Ali vi čim vidite onako neki minimalni pomak, vi toliko, mislim, ja prvo to znam po sebi. Ja kad vidim da sam nešto napredovala, bio fizički izgled ili ja da se osjećam bolje, to mene toliko guri i motiviš da ja jednostavno želim još. Tako da vi kad krenete, to vreme već ovako da prelajate. Vi nećete ni biti svesni, a vi ćete vidjeti što ste radili. Zarazit ćete se. Uđe u krv. Jes, ja kad sam krenula da treniram, ja sam bila ono u fazonu, ok, ja da sad ću da treniram, ali nije mi sad to nešto. I kako sam vidjela prve rezultate, to tako vas krene da vuče. Ja to u mom slučaju te otišla eto do ovde i krenula sam da se edukujem i svašta nešto, tako da zarazno je. Nismo još rekli da koliko je treninga nedeljno dovoljno da se postigne neki rezultat, da može se reprepostaviti? Minimalno tri. Ispod toga zaista ne bih išla. Mislim, sa 3 treninga je super. Mislim, sa 3 može da se stvarno ostvari dobar rezultat, ali ispod toga nikako. Mislim, jednostavno nije dovoljno.
A u koje doba dana je najbolje da se trenira? To je jako individualno. Evo, ti voliš da me treniraš 8 ujutru, ja volim da treniram oko 7-8 uveče, tako da je to skroz. Mada, u principu, ukoliko neko gojazan, bilo bi dobro da trenira ujutru, zato što se onda metabolizam ubrzava tokom cijelog dana. Tako da, eto, to bi bio neki savjet za gojaznu osobu, ali... E sad još savjet za sve nas, s obzirom da nam kreće sezona slava, jel da? S obzirom na koronu, na neki način obeležit će se i te slave i tu bude onda svega. Prosto zima, više se jede i teža hrana. I koji bi negde savjet nam svima dao? Trenirajte. Možete da jedete ako trenirate. I ukoliko ste na nekoj dijeti ili tako nešto slobodno, idete na to slavlje i pojedite to što želite da pojedite i sutra se vratite starim navikama. Ali sutra u teretanu. Sutra u teretanu, obavezno. Ali nemojte se ni opuštati, ali zato se nemojte ni nervirati koliko je ono, ja sad sam pojela nešto, sad će vam da im se vrati. Neće, samo se sutra vratite na zdravu ishranu, trening i eto, sve okej. E pa divno, pa ja to i radim. Hvala ti puno na ovom razgovoru, verujem da smo inspirisali i možda da i pokrenuli one koji to nisu još do sad uradili ili barem počeli da razmišljaju o tome da, eto, kako kažu, fizička aktivnost je najbolje životno osiguranje koje same sebi možemo da obezbedimo, a posebno tu ovo doba i korone, kako drugačije i kako bolje ojačati imunitet nego vežbanju. Hvala ti puno, Mina, znam da ideš sada na jedan divan odmor, ali nema veze, sačekat ću te u teretani kad se vratiš. Hvala ti. Hvala tebi.